9 sati je i 19 minuta. Kratke pripreme za ovaj razgovor smo imali, samo ovako, rekao šta da apostrofiramo iz poljoprivredne škole, kaže naš današnji gost, kao ima mnogo toga. Sa nama je Slobodan Stojićević, direktor poljoprivredne škole iz Požarevca, odnosno srednja... Dugačak je naziv. Mislim, svima... privredna škola i znajemo ono o čemu se radi. Lep početak priče. Ićemo i u tu tematiku, ali ajde prvo što se tiče nekog protokola, možda više neće biti poljoprivredna škola kao poljoprivredna škola. Promenit ćemo naziv, jer u ovih 150 godina se menja od početka. Zašto? Mislimo da je pravi trenutak da tu nešto promenimo. Zašto? Pa očigledno da ima nekih razloga koji malo izlaze iz tog konteksta, ajde neću kažem samo poljoprivrede, pokušat ćemo da možda nešto malo oko područja rada menjamo. Jedan problem je izražen i to traje godinama, moramo da priznamo, mi možemo da pričamo o tome da je Srbija, da je Požarevac, da je naš kraj poljoprivredni kraj, sve je to lepo, ali s obzirom da mi pratimo nekoliko godina i svake godine unazad upis, to ide nekako onako teško. U smislu da veći broj dece, verovatno i kada hoće da izađe iz sela ili deca koji su iz grada, taj prizvuk poljoprivredne škole baš i nije kako treba, ićemo u nekoliko pravaca i smerova. Jedan je između ostalog i promjena naziva škole. Imamo ideju, pokrenuta je inicijativa, znači treba da prođe neka rešenja, neke odluke i to ćemo da radimo verovatno negde u toku aprila meseca, da bi eventualno u septembru, znam koliko to traje između ostalog procedura, da u septembru se zovemo malo drugačije. Ja sad možda mogu i da imamo neka rešenja. Ali nisu konačna. Tako je. Neću da kažem ništa, sad je trenutno poljoprivredna škola sa domom učenika Sonja Marinković, nemamo ništa ni protiv poljoprivrede, ni protiv Sonje Marinković, ali mislimo da je trenutak da napravimo jedan zaokret, pa neka to bude baš od naziva škole, jedna stvar. Druga stvar sa nekom možda da izađemo iz područja rada, što ima u nekom smislu zašto, pa hoćemo nešto atraktivnije da napravimo od smerova. Da li je to četvrogodišnji, da li je trogodišnji i eventualno da u tom promjeni smerova pronađemo nešto što je dobro i za školu, konkretno za grad, za tržište rada. Mislimo da imamo već neku viziju, ideju. Ja sam malo razgovarao i sa ministarstvom, sa pomoćnicima ministra. Mislim da možemo da idemo u jednom pravom pravcu, da probamo da tražimo nekog novog tehničara i da samim tim, sačuvamo neki broj učenika, da im damo nešto novo, nešto atraktivno, čime će oni moći nakon završetka srednje škole, diplomiranja, da nađu uhlebljenje što se tiče nekog posla i neke svoje budućnosti. Trenutno to jeste tako kako jeste. Mi možemo da kažemo da poljoprivreda ipak radi u ovoj okolini. Imamo puno jakih proizvođača poljoprivrednih, to su individualna gazdinstva i njima pomažemo na neki način. Evo ja sad imam i sastanak u 10 sati, predavanje, osnaživanje mladih poljoprivrednika, dolaze nam iz Beograda. Jedna agencija, bit će poljoprivredna savjetodavna stručna služba kao naš jedan dobar saradnik, partner ili mi njima, oni nama sve to, dvosmerno, bit će član gradskog veća, mislim, Bojan Dinić za poljoprivredu. Mislim da je to sasvim jedna dobra priča, da i nakon završetka škole usmorimo tu decu da ne lutaju, nego da ono što možda imaju da rade za sebe, da pospešuju svoju neku poljoprivrednu proizvodnju, da ostanu na selu koliko mogu i da budu svoji domaćini. Naravno, da izađemo iz toga samo poljoprivrede konkretno, mi smo poljoprivreda proizvodnje preda hrane, to nam je pravo područje rada, ako žele da otvori neko malo srednje preduzeće koje može da im napravi neku svoju priču za, da kažem, neki ekonomski aspekt da ima, da oni sutra mogu da rade, da žive od toga, da prehranjuju svoju porodicu, da imaju neki napredak. Postoji mnogo toga što oni ne znaju. Znači, da li je to jedna subvencija, druga subvencija, ulaže se puno mala i srednja preduzeća, pa zašto ne iskoristiti to? Znači, definitivno mi moramo što više informacija da pružimo toj deci. Znači, nije ovo vezano samo za srednju školu, nego šta posle. E, kad je to šta posle, rešimo njima, u smislu da im damo smernice, možete na dalje školovanje, možete da osnovite firmu, možete da se vratite na gazdinstvo, možete da bavite nekom malom preradom, e, tu smo mi već zaokruženi njima da oni mnogo ne lutaju nakon završetka srednje škole. Šta to znači lutanje? Pa mi znamo svi da deca puno ne razmišljaju šta će biti. Jasno, u tom nekom periodu posle 8. razreda. Pa i mi nismo bili drugačiji, moram da priznam. Tako da išli smo mi isto nekim putem, ja sam rekao da, eto, možda i nekom mom slučaju, mislio sam da će tati da služi ta diploma, definitivno dobro, tata više nije među živima, ali služi meni.
Jasno, i sad tržište rada, ta sentenca koju ste upotrebili u jednom trenutku, čini mi se da i to negde ovaj glavni razlog zašto treba razmišljati o tome da se neke stvari, pa ne, ajde samo menjaju, već unapređuju. Nije isto raditi u bilo kojoj oblasti na ovom svetu pre, ne znam, 20 godina i sada stvaraju se novi poslovi, sve se negde digitalizuje, sve se implementira u bilo koji posao, pa i u ovaj koji vi... Pa ja ću da vam kažem i u poljoprivredi, mislim, tako da, su je, to, da su to dronovi koji tretiraju parcelu, da li su tako to je, sateliti je. Koji navode poljoprivredne mašine, ajde da kažemo agregate koji rade nešto definitivno, znači da li je to Biosens s kojim imamo saradnju, imamo čak jednu meteorološku stanicu kod nas gore na Tulbi koja služi u njihove i naše svrhe, nema tu stajanja, tehnika je takva, ovo što smo rekli, pa postoji neka nova radna mesta. Tako je. Znači, koja možda neka postoji u svetu koja kod nas još uvijek ne postoje, jel tako, da kažemo, zanimanja konkretno, ali mislim da trebamo da pratimo te trendove, ne treba se vezati za ono što je bilo pre 40 godina, zašto? Pa nije isto. Evo, daću vam konkretan primjer, knjiga je napisana 82. i ona možda ima neke sličnosti oko toga kako izgleda ta biljka. Znači, u smislu nekog fiziološkog rasta, razvoja i tako dalje. Šta je sa gajanjem? Šta je sa agrotehnikom? To je zastarelo. Mi moramo da pratimo sve te trendove, škola koliko može. Ne mogu da kažem da smo apsolutno opremljeni, i to hoću da priznam, apsolutno, a to je da poljoprivredna gazdinstva imaju bolju mehanizaciju od nas. Ne znam da li bi to trebalo da bude, ali verujte mi, ne možemo da sustignemo mi kao škola. Ipak je nama, ne kažem da je to glavno ili šta je glavno u nastavi, da li je glavno teorija ili je glavno praktična nastava, ja mislim da je sublimacija jednog i drugog treba da bude da zaokruži jednu celinu. Znači, kada ga vi naučite na teoriji, da ispravimo ono što možda i rade pogrešno, pa mu pokažete to kroz praksu, ovaj, ta praksa mora da bude apsolutno dobro zastupljena sa svim sredstvima. Jedno je profesor, drugo je saradnik u nastavi, a treće su sredstva za nastavu. Da li je to sad, znači primjer, mlekovod u štali za koji smo konkurisali, možda ću vam kasnije pričati o projektima, da li je to traktor koji je takav kakav jeste sa nekom brojem konja da obrađuje, da li su to priključne mašine, da li je to kombajn koji mi nemamo, mi plaćamo uslugu kombajniranja, što mislim da ne bi trebalo. Znači, deca treba sve kod nas da vide, pa to što vide, da primene. Da. Tako da... Jasno. Pomenuli ste eto te projekte, hajde da njih obradimo. Znam da, dobro, da. Jedan, pomenuli ste najprej subvencije koje trebaju da govorimo o individualnim poljoprivrednim gazdinstvima koji treba da eto neki mladi čovjek shvati da ima dostupno neka sredstva koja mu mogu pomoći da unapredi svoje gazdinstvo, tako isto i škole postoje neki projekti ili tako kojima država pomaže da se unapredi. Individualna gazdinstva mogu malo da kažem više da učestvuju u subvencijama. Zašto? Jer veći deo subvencije je pravljen za fizička lica. Jedan manji deo subvencije je za pravna lica. Mi smo pravno lice kao škola i mi sad tu u nekom delu možemo. Da li je to premija za mleko, da li je to nešto subvencija vezana za utrošak đubriva i goriva po jedinici obradive površine, to je u redu. Ali oni imaju čak i nabavku poljoprivrednih mašina. Imaju vraćanje, i što je dobra priča i to treba malo više da zaživi, iskreno da budem, ja sam radio i osiguranje između ostalog, radio sam procenu štete na poljoprivrednim usevima, treba da osiguravaju useve. Znači, i tu imaju subvencije od 30-40, neki predili, recimo, kosmedari, imaju 70% povraćaj u slučaju štete. Da, premija osiguranja, ono što plaću, 70% se vrati. A nemojte da gledamo u nebo celog života i da mislimo... I nemojmo, neće valjati. Da, pa hoće sigurno tad kad se plašimo. Ili ima rakete, tako koje će ovaj to da sredi stvari. Neće baš tako da bude, definitivno, jer vidite da je klima promenjena, apsolutno. Tako da definitivno ima mesta za to da oni konkurišu, da se prijave, da rade. Samo im treba otvoriti puteve. Ja mislim, koliko je to interesovanje, kažem, u tom u nekom uzrastu, niko nije od njih nosilac poljoprivrednog gazdinstva. Nosioci su vjerojatno deda ili otac, po toj nekoj liniji, svejedno, ali zašto da oni nemaju informaciju, pa da kažu da promene možda sliku ovih starijih, koji možda rade to na ovaj ili onaj način, zato nama ta treba edukacija, mi to radimo u srednjoj školi. Jasno, ali ovdje sam konkretno mislio na projekte koje je država usmjerila ka ustanovama, školskim... na to. Pa dobro, sad mi konkurišemo gde god možemo, iskreno da budem. Prednost možda poljoprivredne škole, što neki put može sama da napravi projekat, jer je to prvi korak u dobijenju nekih sredstava. E onda mi onda čekamo pravi trenutak. Evo, jedan od trenutaka gde želimo da zatvorimo, mora da priznamo, jednu kotlarnicu kod nas gore u domu učenika, gde trenutno živi i hrani se 173 učenika.
Eto, zatvaramo i tu priču na 208, povećavamo vrlo brzo, dobili smo neka sredstva pred ovaj kraj nove godine, Ministarstvo prosvete u sradnji ono sa Svetskom bankom, što je bilo ono dograđivanje adaptacija, dobili smo sredstva da opremimo sobe, tu je bilo malo problema, zato što su, verovatno je probijeno nešto što se tiče cifre, ostalo je na toj poziciji, znači dobit ćemo nameštaj u kompletu za taj nov objekat, uselit ćemo još dece, znači nekih još 30-35 učenika konkretno, to će biti do 1. septembra sigurno. Dobili smo, znači, video nadzor i ovaj, ono nešto malo oko interneta, Wi-Fi i tako dalje, znači dve neke nabavke, i tako da ćemo to da zatvorimo i od septembra upisamo tih nekih 208 učenika sa, što kažemo, onako sa dobrim kapacitetom, kategorizaciju objekata radimo, taj objekat će biti malo iznad kategorije ostalih objekata jer je urađen po svim pravilima, da kažem sa tim, ne samo građevinskim, nego usluga. Neću da, reću i to definitivno, učenički standard, ovo je nešto tu negde, vrh učeničkog standarda koji će da postoji, to eto, imamo ne samo po srpskim merima. Imamo to imamo u Požarevcu i definitivno, znači deca koja zasluže da budu tu, ja mislim da će imati veoma, veoma... Pominjali ste gašenje kotlarnice, odnosno tu kotlarnicu koja je sad vjerojatno na čvrsto gorivo. Čvrsto gorivo, pa mi trošimo preko 100 tona mrkog uglja, trošimo negde oko 30 metara kvadratnog ogrevnog drva. Da kažem, taj dimnjak radi. Tako, neću da kažem da se spušta dim pa u grad, mora da priznam, jer mi jesmo ovaj na jednoj poziciji dom učenika na Tulbi, definitivno na malo višem nadmorskoj visini, međutim taj dim se spušta. A i važi za oazu svežeg vazduha. Da, ali mi tu oazu, eto samim tim ovaj, to je kotlarnica, to su stvari, da kažemo, dva kotla koja su velike, jer moraju da zagreju 3.500 kvadrata. To je trenutna površina, malo preko 3.500 kvadrata. E sad zamislite da ugasimo jedan takav dimnjak i mi smo, konkurs je objavilo Ministarstvo zaštite životne sredine, videli smo taj konkurs, otišli smo, lokalna samouprava konkuriše i lokalna samouprava je sa našim projektom konkurisala za sredstva Ministarstva zaštite životne sredine koji su odnosi na, eto konkretno baš, u našem slučaju, gašenje kotlarnica. Uvođenje gasa. Da. Mi smo tražili gas zato što već imamo projekat za gas, a gas nam je nekih 50 metara od našeg dvorišta. Znači logično. Tako, 80% da je, do 80% da je Ministarstvo zaštite životne sredine, ostalo, evo, vidjet ćemo, mislim da je to dobra priča za sve nas, između ostalog za grad pogotovo. Lokalna samouprava je stala iza nas i rekla da će da onih 20% učestvuje u tom realizaciji takve jedne vrste projekta. Lepo, evo sad govoreći o tom unapređenju uslova života učenika u učeničkom domu, vi ne čekate samo da oni sami dođu, već idete i u njihove osnovne škole da im predstavite prednosti nastavka školovanja u vašoj školi. Evo, govorili smo i o tome, već krećete u akciju predstavljanja škole za narednu školsku godinu, odnosno za upis. Da. Pa mi se ne bavimo marketingom profesionalno, mi se bavimo marketingom onoliko koliko je to su naše mogućnosti, što kaže, ne plaćamo nikog iz nekih sopstvenih snaga, realizujemo to. I to se već radi godinama. Idu, mnoge škole koje imaju problem sa upisom to rade. Poljoprivredne škole pogotovo u posljednjih, ajde da kažem, 2 ili 3 godine imaju problem sa upisom učenika, kao i naša, mora da priznam. Tako da imamo tim za promociju škole, on to napravio jedan dobar plan i program sa posetama, znači osnovnim školama širom regiona, što kaže i našeg i podunavskog, malo tuđimo, malo izađemo i nešto šire, pokušamo, zašto, pa imamo između ostalog i dom učenika i mi želimo da onaj plan upisa koji mislimo da je realno. Mi sad ostali smo zato što nam je otišlo jedno deljenje, nismo ga upisivali, to je Cvećar Vrtlar i operator u prehrambenoj industriji, treći stepen obrazovni profil, jedan i drugi dva puta po 15 učenika, ostali smo bez njih i nismo upisivali. Ostali smo na 4 odeljenja, 3 četvorogodišnja, poljoprivredni, veterinarski i prehrambeni tehničar i imamo, znači, pekara, mesara kao kombinovano odeljenje. Dobra priča je zato što je ove godine konkurisalo da se akredituje preduzeće AS Pekara Begaljica braća Stanković, tako da ćemo 5 učenika po dualu školovati, znači pekara i 5 učenika prehrambenih tehničara kod njih, znači ići će na praktičnu nastavu konkretno u to preduzeće. I mislim da to dobra priča, mislim da ovde treba, ne sad neki apel da napravimo, jednostavno
tvrdim da postoje preduzeće u Požarevcu, ne mislim samo na našu školu i naše obrazovne profile, treba da se akredituju pri privrednoj komori i da pustimo decu da ne moramo mi sad da kopiramo neki ne znam kakav zapadni sistem, ali definitivno mislim da je to ono što je potrebno. Jedna stvar je ispričati teorijsku nastavu, mi praktičnu nastavu ne možemo da imamo kompletu u školi. Znači imamo mi i pekaru i radionice za preradu voća i povrća, znači imamo i sad parcele, ali ne možemo baš bukvalno sve da im pokažemo jer nismo fabrika, nismo proizvodnja. E sad u tom delu proizvodnje definitivno tamo da se pravi mesi, pecivo, evo konkretno kod pekara, tih pet pekara će imati sigurno nešto kvalitetnu ili baš kvalitetniju obuku, odnosno ono što mi možemo da ih prođemo u školu. Jeste, čini mi se da tu postoji onaj psihološki moment kada vi više niste u tom nekom sistemu učenika koji su svi oko vas, pa sad vi to nešto učite da radite, kada ste u sistemu ljudi koji su profesionalno zaposleni tu i vi se neko osjećate drugačije, pretpostavljate. Pa dobro, sad mi kao mi, znači... Govorimo učenicima. Učenicima, da, za učenika je dobro, da se razumemo samo. U svakom slučaju da. Zašto? Pa taj treba negdje da nauči, pa će možda da se pokaže. Pa će možda taj poslodavac da ga primi. Da. To već sad ima, znači, kontinuitet jedno je obrazovanje. Mi dajemo diplomu nakon završene 3 godine ili 4 godine, šta posle? Papir koji garantuje da vi znate nešto da radite. Šta posle? Pa ovde kroz ovo poboljšamo taj deo praktičnog rada, da li je to blok, nastava, profesionalna praksa, kako god da se zove, da li je to predmet, da li... Sve jedno, u svakom slučaju, pri tim firmama koji su akredituju, postoje instruktori koji su zaduženi za njih. Znači oni moraju da posle prođu taj ceo njihov proces proizvodnje. Ja kažem, imamo pekaru i radimo sa njima i deca nauče, ali zašto da ne vide industriju? Mi nismo industrija. Znači nama je ovo jedan mini pogon kojim mnogo oni mogu da nauče. Ali ono što ne mogu tu, zašto im ne omogućiti, znači da kažem, preduzeće koje se akredituje, dobija licencu, može da radi dualno obrazovanje, mislim da to apsolutno ima smisla. I mislim da svi dobijaju. Negde vidim i situaciju kada vlasnik se spusti u pogon pa pita radnike šta mislite o ovom malom ili ovo je malo i oni kažu ovo je odličan šefe. To je ona prošlogodišnja priča. Naša tri deteca su, jeste to bilo kod nas, održalo republičko takmičenje proizvodnje i prerade hrane, naša tri deteca su bila prva. Ja sad kažem te i treba se pohvaliti prošle godinu dana od toga. Jedan je bio mesar, drugi je bio operator u prehrambenoj industriji i treći je bio pekar. Neka od njih su imala 100 poena. Ovaj mali koji je bio mesar odradio je za duplo brže vreme, znači u odnosu na onog drugog koji je bio otkoštavanje, sad buta čini mi se. Da, jedno od stavki koje da. To sad nije samo neko znanje kao teorijsko znanje. Ovo je veština koja je pokazana. Gde je to naučio? Pa išao je tamo na praksu. Jasno. I negdje ga vidim, eto sad konkretno, ne znam mu ime, ali eto... Da, Siniša Sanduljević, da. Evo, Siniša Sanduljević, čini mi se kao onako u sportskom žargonu rečeno, kada izađe, on je negdje zvezda prelaznog roka sa tom... Bukvalno tako, pa ja mislim da se zaposlije već koliko, nisam siguran baš da pitam razno strešeno, ali dečko je kvalitetan, definitivno, oni su radili praksu u Uniju na MZ-u. Da li ih on zaposlije, on negdje išao prema svom selu da radi, ali da to dete će biti uspešno, to mu je... Sve ima predispozicije da bi bio uspešan u svom poslu. Tako je. I to je naš cilj. Apsolutno. I negde vidim da je jedna od stavke kojima bi trebalo da se ponosite i razumem što ste ovo rekli. Zaista. Da, pa treba... To nije bilo istorije da je neko dobio prvo mesto, mislim, iskreno da budem. Jer čini mi se da u privredi više ne važi, naročito kada je privatan biznis u pitanju, imam jednog, dobar je dečko, hajde da ga zaposliš, molim te, treba mi ovo, dakle, gledaju se samo rezultati, znanje koje imaš. Sad, evo, nas, naravno, slušaju i van granica teritorije grada Požarevca i Braničarskog okruga, govorim ovo zbog one stvari koje ste pominjali da ćete ići među osnovne škole. E sad, pretpostavljam da ne znate sad tačan spisak svuda gde će tići, ali eto čisto da kažemo. Da, kod mene na stolu, iskren da budem, znači ja sam ga malo pogledao, pa idemo svuda, znači da li idemo prema Golupcu na tu stranu, znači idemo prema Smederevu, idemo prema Žabarima, idemo do Kučeva, prema Petrovcu, znači pokrivamo bukvalno. Da, Podunavski okrug sam prepoznao da... Da, pa moramo malo i tamo da zađemo. U kom smislu? Pa nudimo ono što nudimo. Mi znamo, mi smo prepoznatljivi u svakom slučaju. Nudimo šta nudimo, između ostalog, eto, taj neki dom učenika nudimo. Znači, naš koji jeste, znači svako dete koji upiše poljoprivrednu školu je upisano i u dom učenika, ako je putnik. Samo ne može, znači, sa teritorije grada Požarevca, rekao sam grada, u stvari samo ono uže. Prvo selo pored grada može da upiše. Znači, imaće, to je beneficirana cena, oni trenutno plaćaju 8.052 dinara. Ako su celog meseca u domu, znači ako je nešto što kaže malo proređeno, tu je uračunata ishrana, tri obroka, smeštaj,
učenje, dobro sad koliko je to da, popularno. Absolutno, ali, ali uslovi koji su zaista dostojni daleko više granga nego što je tu učenički dom, ovaj, da, da kažemo sada. Sportski tereni su tu, pa sad ja, ono, krenuli smo investicije, evo baš idemo, idemo i u nekom drugom pravcu, hoćemo da napravimo jedan zatvoren teren gore, imamo tamo 4 košarkaška terena, imamo ovaj, veštačku travu, to su oni mini pitch tereni, ovaj, hoćemo da napravimo jedan balon i sad idemo ka tome. Da se opet naravno srađu sa lokalnom samoupravom, iskren da budem, znači probat ćemo tu preko, da li od bojkaškog kluba, saveza, da znači, uključit ćemo sve, neko, da. Pa da, postoje opet neki projekti, samo treba znati gde, šta i konkurisati na, u pravo vreme. Znači prvo ćemo da konkurišemo za projekat, hoćemo da napravimo balon, hoćemo da vratimo toku leta kampove, da li je to za decu iz Požarevca, iz okoline, mislim da to ima apsolutno veze i sa nekim omladinskim sportom ili sa tim kategorijama koje su ispod seniorske kategorije, da oni mogu da koriste usluge doma, pa ovaj dom je, da kažem, je poljoprivredna škola u Požarevcu. Jasne. Treba privući ljude. Eto, ima nekih smeštenih kapaciteta koji su dostupni u toku leta većim delom, možda nešto i preko vikenda u toku školske godine. Dolaze nam sad, evo, fizika se održava državno takmičenje, dolaze nam deca dva dana, bit će smešteni kod nas. Odbojkaška, mislim, Odbojkaški savez ili naš region ili nisam siguran klub, dobili su jedno takmičenje, čini mi se, ovaj kadeta, dečaka i devojčica u toku maja meseca, bit će kod nas smešteni, hoćemo da se uključimo u sve, da, da oni pa, da imaju gde da dođu, da budu apsolutno sigurni, mi imamo taj lep zatvoren sistem, ipak je to internatski tip smeštaja, znači deca su tu, sigurna su, da li su naši vaspitači, da li su njihovi mentori koji su sa njima, u svakom slučaju, znači jedan lep prostor, oni neka idu na takmičenje gde je to već, tako je. Ne znam, ekonomska škola, hala i tako dalje, ali mi ćemo da im pružimo novu uslugu koju mi možemo da, da im damo. I tu sad negde prevazilaziti onaj momira da promovišete svoju školu, već tu dolazi do promocije čitavog grada. Tako je, tako dođu, da. Eto, pa cilj nam je, strane, mi smo iz grada, svi smo iz grada, ja moram prvo to da priznam, prvo ja, znači ono kad razmišljam, razmišljam da je to, ono, neko kaže lokal patriota, ja baš čini mi se da pripadam tim ljudima, volim da to bude ovde, volim da to se dešava ovde, pa zašto? Sve to i utiče na razvoj grada, tako ja bar mislim i mislim da je to dobar put tako za neku, ajde kažemo, i sadašnjost i budućnost. Kako se kaže, porodice je osnova ćelija društva, tako je, isto i grad jeste osnova ćelija, ako idemo dalje ka tome da činimo nešto za Srbiju. Direktore, hvala puno na izdvojenom vremenu, sigurno sam da su nam promakli još nekoliko teme koje takođe zavređuju pažnju, da ih ovde pa dobro, sigurno, ja sad od tih projekata imam još puno stvari, konkurisali smo i kod japanske ambasade, konkurisali smo za Ministarstvo pravde, znači kod japanske ambasade hoćemo jedan traktor da probamo, znači oni rade, a Ministarstvo pravde mislim da su to neka sredstva koja se vraćaju od ne znam, verovatno neke kazni da, tako, tu ćemo da probamo preko neke praktične nastave mlekovoda i nekog pripremanja hrane koje nemamo sad tako kvalitetno, da tražimo neka dva uređaja, aparata, mašine, toko da idemo ka tome, mi tu nestajemo, tražili smo nešto i od budžetskih sredstava Ministarstva prosvete, da li ćemo tu proći, nećemo, u svakom slučaju nestajemo što se toga tiče, jedan segment u svakom slučaju je nastava, to se izvodi onoliko koliko je to maksimalno moguće kvalitetno, znači u ovakvim, sad kažem, uslovima koji su trenutno u školi, definitivno imamo sve i kabinete i opremljeni smo, to je jedno, druga stvar je poljoprivredne ekonomije, gde se spremamo malo za prolećne radove, zatvaramo brazde, radimo nabavku semena, znači kreće ono setva, đubrenje, tretiranje i tako dalje. E da, moram da se pohvalim jednom stvari kad sam na nivou tog poljoprivrede, a to je da smo pre nekih desetak dana na drugom sajmu vina u Požarevcu, to je udruženje vinara pravilo, dobili za dva vina, za game konkretno, crvena vina su u pitanju, znači game zlatnu medalju, a Cabernet Sauvignon srebrnu medalju, eto, to vam je nešto što je najnovije ovako. Jeste, reći vam, znam iz prve ruke, igrom slučaja, radio sam konferencu na tom događaju, jeste. Vaše koleginice stalno šetale od svog mesta do mesta gde treba da prime nagradu. Tako da. Eto, i to je nešto što je lepo, bilo je tu malo problema sa tim vinogradom, doveli smo ga znači onako u jedno izvanredno stanje, imamo doktoranta tu, povezani smo sad tako i preko poljoprivrednog fakulteta. Kažem, povezani smo sa svim subjektima i činiocima koji čine između ostalog poljoprivredu i prosvetu u ovom gradu, a eto malo šire. Ne znam, po zakonu reklamiranju, da li smijem da kažem da ćemo malo kasnije degustirati, donali ste nam jedan od tih primjera, ali ćemo kasnije, imuno sok je u pitanju, da, u svakom slučaju. Ja bih hteo samo još jednu stvar, a to je da vas pozovem.
Znači imaćemo negde sredinu maja, da li je to 13. ili 14. nismo još odredili, mislim da je 13. ali da ne bude tačan datum, da budete naši dragi gosti, kada će nam doći učenici 8. razreda, možda i 7. ali 8. obično radimo, pravimo otvorena vrata, znači to je u okviru škole, delimično u dvorištu, delimično znači u kabinetima, imamo nekih 7 ili 8 kontrolnih tačaka, punktova, gde mi provodimo decu, podelimo ih u grupe, napravimo neku malu, najću kažem, happening, ja ću to da kažem, onako, malo neka muzika u parku, nešto malo neke lutrije, tako dovedemo učenike da malo, to je ona priča. Osjeti atmosferu. Da, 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 vide, da vide gde smo mi to, kako živimo, kako radimo i da malo tu neke predrasude raspijemo. Apsolutno se slažem. Znate kako, Hit Radio sve događaje u poljoprivrednoj školi negde tumači kao odlazak na slavu. Na slavu se ne zove, mi bi došli ovako. Izvolite, eto, ali ipak sam spoznao zvaničan. Svako, hvala puno. Beto, ispred jednog od predstavnika medija ovog grada, koristim priliku da vam čestitam na odluci da formirate taj tim za promociju škole. To je onako dosta dalekovido. Dosta daleko vidu, tako da eto, svaka čast na tome. Hvala još jednom na izvanom vremenu, pozdravite sve u školi. Hvala vam što ste pozvali i rado ću da se odazovem. E sad kad kaže pozdravite sve u školi, imate dosta tu posla, pa, i sve nastavnike i sve učenike. Čuće oni onda preko emisije. Apsolutno, da, i to je jedna od prednosti daleko vidosti vaše, znam da ste aktivni na društvenim mrežama, imate i to i treba. Sa nama je bio Slobodan Stojićević, direktor poljoprivredne škole Sonja Marinković, sa domom učenika. Da, i eto, očekujemo vaš dolazak negde pred upis u novu školsku godinu, ako ne ranije. Hvala još jednom. Hvala vama. Nastavljamo dalje. 15 minuta zapričali smo se direktora, ali imamo temu, tako da eto, brzo proletelo. Lepo provedeno vreme, da. Apsolutno, 15 minuta ostalo 10 sati. Pozdravimo vas za ovo izdanje jutarnjeg programa Nedremanje i svi ovde mi zaposleni i na realizaciji ove emisije, ali i na Hit Radio generalno. Željno čekamo sutrašnjih 7 časova i 30 minuta kada ćemo se ponovo videti i čuti. Do tada ostanite uz Hit.